Zahvaljujem se predsjedniku Crne Gore na gostoprimstvu ovdje u Tivtu, na organizaciji skupa. Nažalost, nešto sam kasnio, ali sam svejedno imao priliku da razgovaram sa svim gostima i sa izuzetkom gospođe Osmani. Zahvalan na gostoprimstvu. Deklaracija je ranije utvrđena. Dodat je samo ovaj paragraf o Bosni i Hercegovini i podršci za poplavljena područja. Za nas je važna saradnja u regionu. Važno je da razumemo. Nisam vas razumeo. Samo malo glasnije, jer nema odlučenje, verovatno. Hoću. Dakle, važna je saradnja u regionu za svakoga od nas. Važno je da razgovaramo i kada smo saglasni po određenim pitanjima i kada nismo saglasni po određenim pitanjima, i verujem da ćemo ovaj brdobrioni proces nastaviti baš onako kako se do sada odvijao. Ko će biti sljedeći domaćin još nije utvrđeno, ali verujem da ćemo u narednih mjesec ili dva doneti odluku i po tom pitanju. Još jedan put veliko hvala našim domaćinima ovdje u Crnoj Gori na gostoprimstvu, na izuzetno dobro organizovane manifestacije, i verujem da ćemo imati prilike u budućnosti da to gostoprimstvo uzvratimo. Izvolite, ako imate neko pitanje. Predsjedniče, dobar dan, poštovanje, Srđan Krkali, Salizija Pink. Da li ste možda ovdje tokom boravka u Crne Gori sa predsjednikom Crne Gore razgovarali o napadima koji iz Crne Gore stižu na račun Srbije? I samo ako može komentar na optužbe Miroslava Aleksića koji kaže da vladajuća stranka u Srbiji sabotira sednicu ovdje. Šta radimo? Miroslav Aleksić kaže da vladajuća stranka u Srbiji sabotira sednicu o litijumu. Kako? Kako, bre, Srđane? Eno ih svi u sali. Dali im kvorum jutros, kad su imali 50 ljudi. Kako to mi sabotiramo? Ne mogu te gluposti ni da komentarišem. Što se prvog pitanja tiče, da, razgovarao sam sa gospodinom Milatovićem i on je kao domaćin zamolio da mu vratim uslugu za vreme kada je boravio u Beogradu, kada sam mislio da je važno da budemo svi zajedno na okupu povodom Otvorenog Balkana, i zato ću se ja, bez obzira na svoju nameru da nekim političarima iz prošlosti poput Mila Đukanovića žestoko odgovorim, ostavit ću ga ovog puta u prošlosti, pošto im je jedina municija kada imaju da izgovore nešto protiv Aleksandra Vučića, jer se drugom politikom i ne bave. A to što je Srbija jedina tema i njen vožd, pod znacima navoda, a taj sam ja, i to svakog bogovetnog dana, bez prestanka već godinama, to govori o nečemu drugom. To govori o nedostatku sopstvenih tema, o tome kako neki misle da je to uvek dovoljan razlog napasti predsjednika Srbije ili napasti Srbiju, a da prva i druga familija mogu da ostanu na vlasti. I ama baš ništa više se iza svega toga ne krije. Dalje u to ne bih ulazio, osim što ću da postavim pitanje, a šta je to Srbija učinila protiv Crne Gore? Je Srbija uzela 14% teritorije Crne Gore? Je li glasala negde za to da se uzme 14% teritorije Crne Gore? Se desilo to negde? Nekada. Koliko znam, nije. Da Srbija poštuje međunarodno javnopravne norme i sve rezolucije Ujedinjenih nacija i povelju Ujedinjenih nacija? Poštuje. Jel Crna Gora poštuje? Pa što ne poštuje rezoluciju 1244? I na sve to vi stalno nas optužujete za pokušaj i za teritorijalne pretenzije, za ne znam što nas uopšte ne zanima. Sami ste doneli odluku da odete od nas 2006. godine, mi smo rekli u redu je. Vaša slobodna volja. Jedino što nismo očekivali to je da ćete samo dve godine kasnije da priznate nezavisnost Kosova. I sad prošlo je 16 godina, pa kao da se okrenemo u budućnosti. Pa šta, hoćete to da kažete Ukrajincima sutra u Dubrovniku? Da se okrenu u budućnosti.
Šta ih briga za teritoriju? To 14, 15, 16, 20% teritorije, kao što Srbe treba da bude baš briga, što i oni da brinu za to. A izgleda da nećete. Izgleda ste se spremili da do poslednjeg Ukrajinca i do poslednjeg metka branite Ukrajinu, a zato Srbiji može da se uzima teritorije i sve drugo. I opet ste vi nešto ljuti na nas. A oko čega to tačno? Je li srpska mafija ubija u Crnoj Gori ili je to obrnuto? Ili to niko ne sme da vas podsjeti i da vam kaže u lice? Kavači i Škaljari su sela odavde, a nisu beogradske mesne zajednice. Možete da vodite hajku protiv mene koliko god hoćete. Istinu da zaustavite ne možete. Činjenice da se zaustave ne mogu. A činjenice i na geopolitičkom planu postaju sve bolnije. I želim da vas obavestim, pošto sam video oduševljenje u svim crnogorskim medijima posetom gospodina Milanovića Donjoj Lastvi i pripadnicima hrvatskog naroda i čestitam mu na tome, sasvim u redu, da vas obavestim da ću uskoro posetiti Srbe na teritoriji Crne Gore sa oduševljenjem i siguran sam da ćete podeliti takvu radost i oduševljenje baš kao što ste podelili i posetom Zorana Milanovića njegovom narodu. Uveren sam u to. Znam vas odlično, pa zato izražavam to uverenje. Nemoj da ste nestrpljivi. Mi ćemo da nastavimo da gradimo dobre odnose, ali u tim dobrim odnosima mi nećemo da budemo džak za udaranje, koji možete da mlatite kako stignete, a da vam niko nikada ništa ne odgovori. Džak koji možete da lupate kako vam padne na pamet, a da mislite da smo bezubi, da smo nesposobni i da smo neko ko se uplašio vaših laži. Šta ja tu da radim? To je moj odgovor onim medijima koji svakodnevno vode hajku, a ovim političarima iz prošlosti nema potrebe sada da govorim, uvažit ću molbu predsjednika Crne Gore i neću se baviti političkim akterima na političkoj pozornici Crne Gore. Izvolite. Ja sam htio da spitam ovo vezano za gospodina Đukanovića, rekli ste da nećete da komentarišete, ovo je drugi dio vezano za određene medije, da li se Srbija, zvanična Srbija miješa u izboru Crne Gore, odnosno da li sastavljate ili ne sastavljate novu vlast u Podgorici, pošto od onih koje predstavlja gospodin Šolak, danas, juče i svaki dan čujemo iste optužbe da vi sastavljate novu vlast u Podgorici. Ja nisam pojma imao čak niko učestvuje na tim izborima. Čak ni toliko sam imao posla, toliko sam bio zauzet, da nisam imao pojma. Ja imam prijatelje, to su Milan Knežević, Andrija Mandić, to su mi drugari koje poznajem decenijama. I kako vam kažem, to je sve. Čime smo se to umešali? Niko se u beogradskim medijima time gotovo nije bavio. Hoćete vas podsjetim kako su izgledali beogradski izbori na teritoriji Crne Gore? Svakog dana po 10 prljavština u 10 novina i 10 televizija protiv Srpske napredne stranke i mene lično. Je li tako bilo, Dražane? Otprilike. Smanjio sam broj. Bilo je više od ovoga što sam rekao. Dakle, samo hoću da vam kažem, i svaki put kad god kažete kako se neko upliće, uvek u stvari to vi radite. Uopšte nas ne interesuju lokalni izbori u Crnoj Gori. Uopšte nas ne zanimaju. Ne interesuje me da li neko pokušava da progura jednu koaliciju, drugu koaliciju, treću, ne zanima. I nikoga od nas to ne zanima. Jedino što nas zanima to je da imamo poštovanje kakvo imate i vi kod nas. I zato utičem i na one neodgovorne medije u Srbiji, pokušavam da utičem i da ih zamolim da to ne rade kada se bave prljavom kampanjom protiv političkih takmaca u Crnoj Gori. Koliko god je to moguće. A što se tiče nas, sa političke scene, mi to ne radimo i ne pada nam na pamet. Ja sam samo u jednom trenutku ukazao na mržnju koju pojedini politički činioci iskazuju prema Republici Srbiji, prema srpskom narodu i ništa nisam slagao. Ti koji mrze Srbiju i koji se diče i kojima je jedina politika to da mrze Srbiju, mnogo više govore o sebi, a ne o Srbiji i ne o srpskom narodu. Što se mene tiče, mi ćemo uvek biti podrška srpskom narodu, nikada nećemo rušiti Crnu Goru, uvek ćemo je poštovati i voleti i sve njene građane,
ali također nećemo nikome da dozvolimo da se iživljava nad Republikom Srbijom samo zato što je pomislio da je to moguće ili zato što, evo, Srbi su nam najlakša meta. Neko mi je to rekao nedavno, mislim Dmitru Kuleba negde kaže, pa Srbija je najlakša meta. To udariš i odmah te zovu iz američke ambasade da te pohvale, e, svaka ti čast, kako si im rekao. Pa onda zovu iz ove druge ambasade, e, neka si im rekao. Pa onda iz treće ambasade, e, ali si im rekao, svaka ti je na mesto. A ja se ponosim time što smo mi slobodna, nezavisna i slobodarska država kojoj ne šalju mail iz Brisela kako će da glasa i da li će da se pridružuje ili neće da se pridružuje nečemu. Mi smo zemlja koja samostalno donosi svoje odluke i tako će biti u budućnosti. Izvolite. Ana Miločić, televizija Vijesti, izvinite. Kažete, ne znate ni ko je učestvovao na izborima, danas ste u izjavi neposredno prije ovog sastanka i vaše konferencije u Titu rekli da u Crnoj Gori ne znaju kako da sastave koaliciju. Predsjednik države je ranije rekao da bi bilo dobro da se ne izlazi izvan domaće politike. Je li to miješanje u političku situaciju u Crnoj Gori u susret ovom formiranju vlasti u glavnom gradu? I to me interesuje. I druga stvar koja me interesuje također... To što sam rekao da ne znam. Rekli ste vi da u Crnoj Gori ne znaju... To što sam rekao da u Crnoj Gori ne znaju, ja se time mešam. I pretim, je li tako? I zato što sam rekao da ne znaju, zato se mešam i pretim. Kao što ste pitali neke druge. Vi ste rekli sad malo ja kažem da ne znam. Ko je učestvovao na izborima, ali znate da ne znaju da... Pa čitam vaše novine. Čitam vaše novine. Čitao, i tako sam pročitao na celoj strani ili dve danas tekst protiv sebe kao i svaki dan. Uz mnogo laži. O tome kako nam je nastajala partija, ko je finansirao i tako dalje. A vas malo bar stid zbog toga. Kako vi znate ko je finansirao SNS? Što izmišljate? Je li to kao što ste znali i za Beograd na vodi? Je li to kao i za sve druge stvari? Šta ne smijem da kažem da se ne zna ko će da formira vlast, pa to vam pišu u svakom tekstu, u svakom naslovu. Pa evo, rekli ste da ćete dati odgovor koji zaslužuje Crnoj Gori. Pa evo, dajem vam odgovor upravo. Da mnogo volim Crnu Goru. Samo ne razumem one kojima je Srbija jedina meta i jedina tema. A nije mešanje to što ste svaki dan lobirali za naše protivnike i na beogradskim izborima. A ja ni jednom nisam pozvao bilo koga da glasa, čak ni za moje prijatelje. Ni jednog sekunda. Čak ni danas ne kažem da treba da formiraju vlast, niti ne treba, niti me to interesuje. I ja sam pogrešio, ja pretim, ja se mešam, a vi se ne mešate. Jeste li ozbiljni? Jeste li ozbiljni ovde za bilo koga? Za sve to što ste pitali? Dakle, da vam odgovorim još jedan put. Uopšte mi ne pada na pamet da se mešam u bilo kakve unutrašnje stvari. Pravite vi ovde koalicije kakve god hoćete. Samo nemojte da vam Srbija bude kriva za sve. Jer nije Srbija ništa učinila protiv Crne Gore. Ako se neko nekoga u našim odnosima ogrešio, onda je to svakako obrnuto. A Srbija se svakako nije ogrešila od Crnu Goru. I nikada ništa protiv Crne Gore nije učinila. Ni strateški, ni taktički. I ponosan sam na tu činjenicu. I zato mogu da kažem da mi volimo Crnu Goru i da poštujemo sve građane Crne Gore, kao i sve političke činioce, makar ja o nekima mislio da su politička prošlost. Zašto ne razmjenjujete podatke o dvojnim državljanima sa Crnom Gorom, budući da su evo iz opozicije govorili i predali čak neke krivične prijave o građanima koji su iz Srbije glasali ovdje i u BiH također kažu da je bilo sad na izborima izbornog turizma, zašto se ne razmjenjuju ti podaci o dvojnim? Jel su to sva vaša pitanja? Imam još jedno. Ajde. Evo, neću vas pitati o tome zašto se... Pitajte me ono što hoćete, a nemojte ono što nećete. Svetozar Marović... Znači, pitali ste i to. Sto trikovi iz Minhena. Sto trikovi iz Minhena. To neću vas pitati za to, pa da to pitate. Dakle, mogu li da postavim pitanje ili... Ajde, ajde. Pa rekste da nećete. ...godine za starijeva kazna Svetozar Marović, mislite li da će on nakon toga doći u Crnu Goru ili će nastaviti kad bude u Srbiji? Ali nećete to da pitate. Ja vas pitam to. A pitajte me to, pošto ste rekli da nećete. Neću vas pitati o izručenju. Da vas pitam o tome, mislite li da će on Dobro. Ostati u Crnoj Goru? O državljanstvima nemam pojma, što se državljanstva tiče, nemam pojma o čemu pričate. Ja mislim da je državljanstvo Srbije tako jedna veličanstvena stvar i tako jedna lepa stvar. I ponosan sam kao državljanin Srbije i ne treba mi ni jedno drugo državljanstvo.
Da li je Srbima potrebno i da li bi Srbi iz regiona želeli da imaju državljanstvo Srbije, pretpostavljam većina bi. Nekima smeta to. Zašto im smeta, ne znam, a to je opet vaša unutrašnja stvar. Dogovorite se vi ovde. Ne smetaju vama ni američko državljanstvo, ne smeta vam ni albansko državljanstvo, ne smeta vam ni hrvatsko državljanstvo, vama smeta samo srpsko državljanstvo. I opet nemam problem sa tim, a vi se zapitajte zašto je to tako. Što se tiče vašeg drugog pitanja, ja sam vas pitala, vidite, što se tiče izbornog turizma, ovde je mnogo lep turizam, nisam nikada bio i moram da priznam da vam lepo ovo ovde izgleda. A što se tiče činjenice da kažu i u BiH, pa kažu, piše i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće. I u Beogradu su govorili da je bila krađa, pa smo izašli na nove izbore gdje su svi izašli pa izgubili sa duplo većom razlikom. I u BiH svaki put to kažu, posebno govore za Srebrenicu i svaki put sve ubedljivije izgube. Ovog puta su izgubili sa 4:1 ili 5:1. Prošli put je bilo 2:1 ili 3:1. Pre toga je bilo 1:5:1. I svaki put sve ubedljivije. Mnogo turista mi Srbi imamo. Čudo jedno. Samo kod vas nema turista. Hoćete vam kažem ko vam je iz Bruklina došao ovde da vam glasa za nezavisnost Crne Gore, nikad Crnu Goru nisu ni videli. Kako se zvala? Iljma Prekazi, Puljmani. Nikad videla Crnu Goru, nije, nikad joj niko iz Crne Gore nije bio, dobila državljanstvo i došla ovde da glasa za nezavisnost Crne Gore. Pa vam taj turizam nije smetao. Plaćeni avioni da dođu iz Bruklina do Crne Gore, ali vam smetaju Srbi koji žele da imaju srpsko državljanstvo. Evo ste mislili da ćete im uplašiti to kad vi nekome kažete šta li ćete vi da napišete i objavite, pa se svi tresu od straha. Pa ja to trpim svaki dan. Imam ceo NATO nad glavom, pa ne smijem vama da odgovorim. Njima smijem u lice da kažem da im menjam rezolucije i deklaracije po 10 tačaka, ne smijem vama da odgovorim. Što se tiče Svetozara Marovića, ja bih vas zamolio da nam manje šaljete ovih kavčana i škaljara. A pa ćemo mi lako da se dogovorimo oko svih drugih pravnih procedura i oko svega drugog. Imali bismo negde oko 120 mrtvih manje u Beogradu, da je manje bilo narkobiznisa i svega drugog, te vas molim da u buduće malo uputite te ljude da im ne bude Beograd glavna destinacija i glavno mesto njihovog delovanja. Nek rade ovde, hvala Bogu, tamo gde su nastali. Kako god hoće i dokle im vi dozvolite. A siguran sam da nećete da im dozvolite, siguran sam da ćete da se izborite protiv toga. Samo nemojte da idu u Beograd. A što se ovog drugog tiče, ne, to su pravnička pitanja, pa ću vam oni odgovoriti, siguran sam. I kad je zastarelost i hoće li je biti i neće li je biti. Izvolite, Lidija. Ajde, Bojana. Predsjedniče, poštovanje. Evo, sada ste pominjali kavčane i škaljere. Htjela sam da vas pitam i prošlog puta kada ste dolazili u Crnu Goru na samit u Kotor, također je bilo ozbiljnih bezbednostnih rizika, ipak ovde ste... Nema nikakvih bezbednostnih rizika i crnogorska policija i moje obezbeđenje odlično radi svoj posao. Dobro. I drugo pitanje, govorili ste o problemima koje ćemo imati sa strujom i mi i drugi. Svi. Ali novi blok B3 u Kostolcu je prošao sve testove, to je dobro vest. Da, još 3 nedelje ćemo morati da čekamo da sve garantije se tu, kako mi to pogrešno kažemo, ispoštuju i onda verujem da će moći da bude u sistemu, što je za nas veoma važno. Tako da verujem da je to dobro. Ajde, poslednje pitanje. Hvala Štornović, televizija E, 2 pitanja. Imam, pomenuli ste... Šta ti je to, sine, televizija E? Televizija E. Odakle je to? Podgorička. Podgorička televizija. To je Elmag nekad bio? Kako? Elmag bio nekad? Ne, ne. A nije to? Okej, izvinjam se. U tom formatu, pomenuli ste u prvom odgovoru ukrajinsko ratište. Često sa tog ratišta, ne mogu reći često, ali dođu slike sa strane ukrajinske vojske koje imaju naoružanje kragujevačke, čini mi se, crvene zastave. I to je pominjano i na nekim zapadnim adresama. Mm. Da li to znači možda neku promjenu u odnosu na vaš, ajde kažemo, neutralni... A koje je naoružanje crvene zastave? Pa nijesam baš u vojnoj terminologiji... Niste, baš, ali znate baš da je crvene zastave. Čini mi se i municija, crvena zastava Kragujevac, onaj pečat je izrazito vidljiv i o tome se razgovaralo. Da li to možda mijenja na neki... Gospodin Šturanović, niste videli ništa iz zastave kragujevačke. Niste. Da jeste, imate kod kuće, pa se niste pripremili da mi kažete šta ste videli. A municija, municiju, znači niste videli oružje, već ste videli municiju. Ja sam vam rekao, naoružanje, oružje, municija je dio... Municija nije oružje. Dakle, videli ste municiju. E, dobro. Ja mislim da ste videli Slobode Čačak, ako ste videli granate,
ili minobacačke granate ili granate veće kalibra za tenkove, haubice ili višecevne bacače raketa. Od ukrajinske vojske. Samo da li to mijenja status Srbije koji je do sada, ajde kažemo, bio neutralan? Imam još jedno pitanje. Ajde, drugo. Drugo pitanje... Ali da nije ostalo kod kuće nešto? Ajde. Ne, ne, ostalo je. Ajde, Štoranović. Ajde, ajde. Od 2013. ste, čini mi se, na vlasti, dosta se stvari desilo sa Republikom Kosovo za vrijeme vašeg mandata. Prije svega, mislite... Karte, evo, samo da lične karte, tablice, zaista različitih dešavanja, poslanici, čini mi se, srpski su ustajali na himni. Da li vidite vi u budućnosti neku promjenu Srbije u odnosu na sve to? Da li je ovo neko prihvatanje, da kažemo, kosovskih institucija, nekih tamošnjih zakona u odnosu na srpsko stanovništvo? Da li vi u budućnosti vidite onda... Je li to to? To? Pa to je to, prvo i drugo. Hvala vam. Hvala vam što ste ovo uradili. Mnogo vam hvala. Da niste, mnogi bi posumnjali u moje reči. Ovako su se svi uverili koliko sam u pravu. Ne postoji nikakva Republika Kosovo. Ne postoji po međunarodnom javnom pravu. Ne postoji po povelju Ujedinjenih nacija. Ne postoji po rezoluciji 1244. Ne smeta mi to što se vi radujete i što želite namerno da provocirate govoreći Republika Kosovo. Zamislite da ja vama govorim o Republici Gusinje ili Republici Pljevlja ili bilo šta drugo. Neću da vam govorim. Niti to postoji. Jeste, i ovo je deo teritorije Republike Srbije. Ali nemojte da me prekidate. Aj, malo se upristoji. I nemoj da me prekidaš, jer sam pažljivo saslušao sve. Hvala. Dakle, ustanovili smo da ne podržavate rezoluciju 1244, da ne podržavate povelju Ujedinjenih nacija. Ustanovili smo da podržavate cepanje teritorije Republike Srbije i secesionističke pokrete na teritoriji Republike Srbije. To je prvo što smo ustanovili. Neće biti promene stava što se tiče ličnih karti i svega drugog. Pa da, ja sam srećan zbog toga. Mi smo uvek bili za slobodnu trgovinu, slobodan protok roba, kapitala, ljudi, usluga, svega drugog. Ali to nema veze sa državno-pravnim statusom. Što se tiče vašeg drugog pitanja, Srbija je neutralna zemlja. Mi nismo moćni i jaki kao vi, mi nismo u NATO-u. Mi smo mala zemlja, slobodna, slobodarska, koja sama sebe čuva, svoje nebo čuva, svoju zemlju čuva na ponosan i dostojanstven način. I mi ne izvozimo ništa ni u Rusiju, ni u Ukrajinu. Ima i na ruskoj strani naše municije, kao što ima, pretpostavljam, i na ukrajinskoj. I dok je ratova, ima i u Sudanu, ima i u Siriji, ima i u Izraelu, ima i na svakom mestu gde se ratovi vode. Mi smo zemlja koja i dalje proizvodi mnogo municije, ali mi uvek izvozimo takozvanim dozvoljenim end userima. Nekada su to Sjedinjene Države, nekada je to Češka, nekada je to Španija, nekada je to neka četvrta, peta i deseta zemlja. Da li će one posle toga nekome da daju deo svoje municije ili ne, to je njihova stvar, a ne naša. Dakle, Srbija će ljubomorno da čuva svoju neutralnost, iako je to za nas mnogo teško, mnogo novca trošimo na to, mnogo energije, mnogo rada, mnogo truda, ali srpski narod je uvek kroz istoriju voleo da sam čuva svoju teritoriju, svoju zemlju, svoje nebo. Tako je bilo, tako će biti u budućnosti. Još jedan put želim da se zahvalim. Hvala. A mogu da vas zamolim samo? Još jedan put hoću da se zahvalim svima koji ste došli. Nisam očekivao, gde ja nevažan, došli vam ovi gosti iz Evropske unije, a vi ovolike dođeste kod mene tako nevažnog i koji nije ni u NATO-u, niti bilo gde drugo. Dakle, želim da vam se zahvalim još jedan put na pažnji i da se zahvalim domaćinima na gostoprimstvu. Uveren sam da će Srbija i Crna Gora pronaći put napred, uprko svim onima koji bi da svađaju Srbiju i Crnu Goru i koji bi da prave sve lošije odnose, misleći da napadajući Srbiju brane Crnu Goru. Ne morate Crnu Goru da branite od Srbije. Srbija će uvek biti tu samo da pomogne Crnoj Gori, a nikada protiv nje ništa neće učiniti. Hvala vam najlepše. Živela Srbija!